Dobar dan, poštovani gledaoci. U većem delu zemlje danas je oblačno, ima i niske oblačnosti, naročito na severu Vojvodine, u istočnoj Srbiji i po kotlinama južne Srbije. Magla ponegde smanjuje vidljivost ispod 200 metara, zato budite oprezni u saobraćaju. U većem delu zemlje temperatura je iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine. U Beogradu 11 stepeni, ali zato znatno svežije u maglovitom Negotinu, samo 1 stepen. Pre nego što vidimo kakvo nas vreme očekuje u narednim satima, da čujemo šta kažu stručnjaci kako ovakvo vreme utiče na poljoprivredne kulture. Do kraja dana iznad Srbije će biti sve više oblaka, pa povremeno očekujemo i kišu. Temperatura ostaje iznad uobičajenih vrednosti za ovo doba godine. Prosečna temperatura za drugu dekadu decembra je od 4 stepena do 7 stepeni. Do kraja dana živo u termometru popeće se i do 13. podeljka na Celzijusovoj skali. Ipak na krajnjem istoku zemlje, dakle u Negotinskoj krajini i po kotlinama južne Srbije, biće nešto svežije jer će se tamo magla zadržati tokom čitavog dana. Na merenjima iz prethodnog sata u Beogradu je temperatura 11 stepeni. Do kraja dana u glavnom gradu oblačno, u kasnim poslepodnevnim satima biće uslova i za kišu. Najviša dnevna temperatura 13 stepeni. Slično vreme očekujemo i u ostalim većim gradovima. Dakle, do kraja dana povremeno slaba kiša, najviša dnevna temperatura u Novom Sadu 12, u Kragujevcu 11 stepeni, u Nišu do 12 stepeni i u Prištini malo svežije, do 8 stepeni Celzijusovih. Da vidimo kakvo nas vreme očekuje u narednom periodu. Dakle, narednih dana u Srbiji će povremeno biti kiše, ali što je najvažnije, ne očekuju se obilnije padavine. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji i prijatan vam ostatak dana. Ipak, na krajnjem istoku zemlje, dakle u Negotinskoj krajini i po kotlinama južne Srbije, biće nešto svežije jer će se tamo magla zadržati tokom čitavog dana. Na merenjima iz prethodnog sata u Beogradu je temperatura 11 stepeni. Do kraja dana u glavnom gradu oblačno, u kasnim poslepodnevnim satima biće uslova i za kišu. Najviše. Dobar dan, poštovani gledaoci. U većem delu zemlje danas je oblačno, ima i niske oblačnosti, naročito na severu Vojvodine, u istočnoj Srbiji i po kotlinama južne Srbije. Magla ponegde smanjuje vidljivost ispod 200 metara, zato budite oprezni u saobraćaju. U većem delu zemlje temperatura je i će biti sve više oblaka, pa povremeno očekujemo i kišu. Temperatura ostaje iznad uobičajenih vrednosti za ovo doba godine. Prosečna temperatura za drugu dekadu decembra je od 4 stepena do 7 stepeni. Do kraja dana živo u termometru popeće se i do 13. podeljka na Celzijusovoj skali. Iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine, u Beogradu 11 stepeni, ali zato znatno svežije u maglovitom Negotinu, samo 1 stepen. Pre nego što vidimo kakvo nas vreme očekuje u narednim satima, da čujemo šta kažu stručnjaci kako ovakvo vreme utiče na poljoprivredne kulture. Do kraja dana iznad Srbije će dnevna temperatura 13 stepeni. Slično vreme očekujemo i u ostalim većim gradovima. Dakle, do kraja dana povremeno slaba kiša, najviša dnevna temperatura u Novom Sadu 12, u Kragujevcu 11 stepeni, u Nišu do 12 stepeni i u Prištini malo svežije, do 8 stepeni Celzijusovih. Da vidimo kakvo nas vreme očekuje.